Glavna stvar, znači zašto smo mi kupili ovaj traktor, jeste što se dobro pokazao u brdu. Normalno taj traktor je dosta skuplji i već prelazimo granicu da pitam, treba li nama ovaj uopšte traktor, znaš. Kad ja kupim traktor i razmišljam bukvalno i ovaj, da li da ga sednem u njega ili da idemo sa ovim starim i kako ćemo preživjeti ovu godinu. Pozdrav dragi prijatelji, evo nas u još jednom videu. Ovaj video je posvećen našem novom traktoru, odnosno o tome kako smo došli do modela Soli 75 sa prednjom vučom i sa ITL-ovom kabinom. Reci ti nama sad za početak, znači koja je cijena ovog modela i način finansiranja traktora? Ovaj traktor koji smo uzeli je oko 33.000 evra i finansirali smo ga, znači platili smo ga kešom, pošto nijedna aktivna subvencija državna nije bila, znači za ratarstvo u ovom periodu kad smo ga mi uzeli. U jednom shorts video snimku koji sam objavio Solisu 75, Marko je rekao da je traktor sa prednjom vučom. Što znači normalno da traktor ima i prednju vuču, pored normalno zadnje vuče. Da. Međutim, neki ljudi koji se verovatno ne razumiju traktor napisali su komentar kao glupo je što taj traktor ima prednju vuču, što ste to kupili, kao ono. Mene je iznenadilo da na našem kanalu uopšte ima ljudi koji to ne znaju, znaš. I tako da uvijek volim da čujem te početnike i vjerojatno možda su i deca u pitanju, znači ja ne znam. Znači, tako da sad si ti rekao da je... Sa duplom vučom, znači ima i zadnju i prednju vuču, eto to je... Kad već spomenuli smo duplu vuču, objasni sad naš put, odnosno razmišljanje naše, znači o traktorima od 50, 60 i više konjskih snaga. Znači kako smo došli do toga da kupimo traktor od 75 konjskih snaga, a razmišljali smo na primjer o 549. Pa prva ideja je bio traktor 549, jer mi smo imali 539 s kojim sam ja, dok sam još radio sam, dok ste vi bili deca, postigao maksimalno što je moglo da se postigne sa jednim traktorom. Znači ja sam radio dosta brda i strana i svakakvih terena, tamo gdje je stvarno i duplak imao posla. I ja sam sebe skroz zadovoljio u uspešnosti toga, ljudi kojima sam radio bili su prezadovoljni, ali jednostavno došla je ideja kad se bude došlo do određene količine novca da probamo da kupimo nešto što će nam olakšati malo rad. Poenta je bila u lakšem radu. I sad bila je normalna ideja da se uzme 549, ta neka prva, pa smo u situaciji kad sam imao priliku da isprobam Tafea 445, što je slična karakteristika motora, kategorija, primetio sam da mu fali malo snage, radi on skroz dobro, on u ravnici ide odlično, sad kad treba uzbrdo da potegne, tu mu fali malo snage, odnosno može, ali mora stepen prenosa za jednu brzinu niži. Tako da sam ja shvatio da ja sebe neću ništa unaprediti, odnosno da ja sa 539 mnogo brže, recimo kad nosim plug uzbrdo na početak njive, brže idem nego sa tim koji ima dve vuče, jer on ima prednji most i teži je 500-600 kila, tako da faktički ta težina njega usporava i zato je došla ideja da bude traktor malo veći. I onda dođo smo do 60 konja. Da. I šta bi dalje? I 60-ka je bila kod nas ovdje na probi. Ta proba je bila uspešna, da iskren budem, ja sam bio zadovoljan. Rotaciona kosa od 5 diskova, rotodrljača od 2 metra, traktor bez trunke dima, znači... Sa 60 konjskih snaga smo mi potpuno pokriveni, znači dobijamo unapređenje na naše postojeće traktore, a imamo znači sigurnost u radu i sve je prisutno. Ali kad sam video razliku u ceni između 60-ke i 75-ice, da je razlika bila ispod 2000 eura, tad smo jednoglasno se složili da je bolje uzeti veći traktor. Jer on gabaritno nije mnogo, nijanse su, mala je razlika u veličini, a sigurno se dobija, to je jasno svakome ko iole se u traktore nešto razume. I na kraju dođe smo znači do nekog opsega interesovanja našeg od nekih 60 do nekih 90 maksimalno konjskih snaga, ali tako? Tako je. Jer nije velika razlika ni u ceni, a dolazi već kad uzimamo veći traktor, mi moramo mijenjati znači neke priključke
koji služe za obradu zemlje, znači da li će to biti plug, da li će biti tanjirača, rotodrljača, freza, nebitno. Mi u svakom slučaju, mi možemo raditi sa ovim priključcima našim koje imamo, ali ako želimo da sebe malo unapredimo i da ubrzamo proces obrade zemljišta, moramo uzeti nešto veće. Jer nama je ideja bila to i onda moramo uzeti veće priključke. Sad, ne moramo sad odmah uzeti samo za nijansu veći, nego eto kad je šansa, daj da uzmemo još veći. Tako da smo... Jeste, odlučili smo se za rotodrljaču već od 2,5 metra. Sljedeći korak, ja mislim da je plug od 3 brazde, možda prevrtač, možda ravnjak. Vidjet ćemo to. To smo već govorili, ali nije to tema. Nije ništa odlučeno, nije tema ovog videa, tako da eto, idemo dalje. Reci mi, kako je naše, odnosno tvoje razmišljanje bilo vezano za polovan traktor i nov, znači bilo polovan IMT ili polovan zapadni traktor? Pa ti dobro znaš moj stav da i kad uzimam polovan traktor, to mora svaki prekidač na njemu raditi. Znači, to svi znaju, to nisam ja. Ako ne funkcioniše nešto, to je za mene odmah kukulele. Znači, ja to ne volim da to bude ispravno i sve i da je vrlo teško naći u takvom dobrom stanju. Znači, za takav dobar traktor mora da se da novca skoro pa koliko, skoro kao za nov, znači neki 60-70% vrednosti. Tako da do takvog traktora malo teže doći i kad se dođe, on stvarno ima veliku cenu i malo ga je teže kupiti. I sigurno će se... Znači sa malim brojem radnih sati. Da, s malim brojem radnih sati. Biće plaćen skoro kao nov. Tako da ta verzija o kupovini nekog polovnog traktora koji ima malo više radnih sati, znači ovi zapadni traktori, ideja iako je bila, to je bilo do 5000 radnih sati, nikako više, a za domaće da nije prešao 2-2.500 sati, znači da ipak nije iskorišćen maksimalno, znači da kad dođe u naše ruke i da normalno sve komande rade, da nema luftova tamo na nekim bolnim mjestima i to, tako da sve je to gledano. Dobro, počeo si mi tvoj neki san, znači o tom traktoru 577 DV. Pa san je bio, ja kao dete, kao dečak, prvo sam vozio Tomu Vinkovića 418 konja, posle ja i otac smo kupili 732 Tomu Vinkovića od 32 konja, koji znaju to svi, ima i prednju i zadnju vuču, znači 2 vuče, i uvek je ideja bila da se nekad kupi traktor sa 2 vuče, znači da bude duplak. I bila je ideja jednostavno da se kupi 577 nekad, pa da, kad bude bilo novca. Je čovjeka koji vozi 539 da stremi ka tome, makar 565, ako ništa. Pa bila je verzija 565 ili 577. Tako da je... Mada čak 565 je isto zadovoljavao naše tadašnje i sadašnje, verovatno, zahteve. Sad jedino fora je što trenutno ne može da se kupi taj domaći. Domaći ima 565, to ćemo pričati kasnije, znači baš ćemo ga pomenuti. Koji ga radi TAFE, a nalepnica je samo IMT-a. Tako je, pošto ne možete da kupite nov, možete da kupite polovan, ali je dosta skup taj model u odnosu sad na nove neke druge traktore, koji su po udobnosti kabine, po preglednosti, po bilo čemu, znači tim, da kažem, udobnostima bilo koje vrste, bolji od tog 577. Bilo buke, znači bilo udobnosti sedišta, bilo klima, da ima klimu, pošto 577 većina modela nema klimu, jača hidraulika, bolji menjač, reverzer i tako dalje. Znači to je već standardna oprema na novim, tim jeftinim novim traktorima, za koje i mi imamo novca. Jer mi ako bi kupovali, kad bi budžet bio neograničen, uzeli bi sigurno jedan od najskupljih, jer oni sigurno imaju sve vrednosti, ali ako treba taj novac mi da zaradimo, i da nam posle on radom vraća, to malo teže ide u našim uslovima. Znači, ipak si se odlučio, umjesto za polovan, na primjer zapadni traktor, recimo sa nekih 5000 sati, da bi opet pre kupio nov traktor, istočni, nego recimo zapadni sa jedno 5000 sati, pošto su oni negdje cenovno tu. Pa bila je verzija ili neki zapadni koji je očuvan onako ako uspe da se nađe, što i kad se pojavi on ima dobru cenu i teško da se ugrabi, znači uvek je taj kad dođe on odmah i ode i onda je najbolja odluka bila daj da kupimo nov, tu dobijemo garanciju, znači ta garancija... Mi smo dobili 5 godina garanciju sad i svi koji su kupili do avgusta, to sam rekao na sajmu, do avgusta ove godine, dobili su 5 godina garancije. Imali su 5 godina garancije što je u svakom slučaju neka onako sigurnost
Znači, i ako se pokvari, tu opravku će odraditi neko drugi. Znači, nećete vi. Dok kad kupim taj neki polovan strani traktor, ja imam garanciju sam dok ga ne dovezem u dvorište. Onog momenta kad ga dovezem u dvorište, on je posle na mom budžetu, znači i ja odgovaram za svaku njegovu opravku. Da, pre jedno 2 godine, ja mislim, snimili smo video snimak sa Novosadskog sajma, gdje smo gledali traktor IMT, odnosno TAFE 565. I tad smo mi govorili, pošto nije obično, nego uvijek govorimo... Pričamo ono što se misli. Onako što bukvalno naše razmišljanja. Naravno, nekad se ta razmišljanja i promene, kao što vidite sad, znači nismo ipak kupili taj traktor. Gledali smo taj traktor i baš smo ozbiljno razmišljali o tom traktoru, pošto je on mehanički jako dobar, znači i motor, i menjač, i hidraulika. To je provereno jednostavno, na ovim našim traktorima se dokazalo, a i na tom TAFE-u, znači ljudi koji ga i sad imaju, koji su ga ranije kupili, zadovoljni su, veliki broj radnih sati su pravili i tako dalje. Međutim, tu buku u kabini... Da, onda buka u kabini, mali izbor brzina. Znači, to jeste, relativno mali izbor brzina, opet... Znači, ta udobnost u kabini je, jer ja imam 52 godine i moje razmišljanje sad, meni treba kancelarija koja je stvarno u dobrom stanju. Znači, ja imam kabinu tu IMT-a 539 gdje se lome i leđa i gdje je sve mehanički i natezanje i potegni, povuci, tako da tog momenta on je imao tad pre 2 godine i lepu cenu na sajmu, međutim sve te cene su otišle gore, pa kad dođe do upoređivanja svih tih cena, onda čovjek treba da vidi šta plaća, šta dobija, gdje gubi i na osnovu toga... Taj traktor je nekad bio dosta povoljniji i generalno ono što se sad dobija u odnosu na neke konkurente je dosta manje nego što je bilo nekad. Tako da prelazimo sad na modele, znači cenovno ćemo govoriti, ovo je jedan od najjeftinijih traktora, baš TAFE. Krenut ćemo od najjeftinijih traktora, pa prvo da krenemo sa Mahindrom. Reci mi koje modele Mahindre smo razmatrali, odnosno koje nismo razmatrali i njihovu cenu otprilike. Pa da, mi smo... I zašto se na kraju nismo odlučili za taj traktor. Evo, posle manjih poteškoća sa baterijom, nastavljamo. Reci mi za Mahindru, ja sam te pitao pa je prekinula kamera. Pa da, nešto pred sajam, možda koliko, na mjesec dana, tako negde, Agropanonka je organizovala Dane otvornih vrata i mi smo bili kod njih, tamo smo probali, oni su imali izložena 2 modela koji su bili onako privlačni za nas, znači to je bio model 60-50 od 50 konja i 60-60 od 60 konja, odnosno i kad sam ja probao taj model, primetio sam da mi malo mi fali snage, u stvari on je 57 konja, tako? Pa da, to jeste glavni problem bio kod Mahindre 60-60, to je 57 konja, a rekli smo znači, da je nama minimalno nekih 60 konja. Naravno, taj traktor je jako dobar, što se tiče ovako, nije stvar u tome, znači jednostavno... Da, imala je tu još jedna verzija što oni imaju samo klasičnu kabinu bez hlađenja, znači nema klimu i to je jedan od razloga što nismo odlučili da... Agropanonka je tako odlučila da modele, na primjer, 80, ne znam, 75, 80 i tako, ne znam kakve su... 70-30. Oznake. Dobro, 70-30 nije mala reverzera, ali nije bitno. Te modele koji su veći ne uvozi. Kontam da je to bilo zbog ugrožavanja njihove politike, odnosno njihovih Belarus traktora. Znači, kad bismo uvezli traktor, to jest kad bi oni uvezli traktor od 80 konja, mislim da bi to dosta uticalo na prodaju Belarusa 820. Da. Oni imaju već jedan traktor koji prodaju sa tom snagom, tako da im to nije odgovaralo. Da, i onda opet sad, evo, pređo smo na Belarusa, objasni ljudima, znači, pošto smo isto razmišljali o Belarus traktorima, oni su se dosta dobro pokazali tamo po Vojvodini. Pa i ovdje kod nas u ravnici imamo ljude koji koriste, ali samo rade te ravne njive, znači ne idu u stranu. Pa razlog... Šta je tu bilo presudno, da se ne odlučimo? Oni su gabaritno malo višlji, onako, znači tržište im je baš povisoko, dimenzije su malo veće i nije nešto ono što je išlo u naš izbor, tako da nismo sigurno bili
za njega zainteresovani. Da, ono što se dešava tu je dosta komplikovan menjač, čak i ima, znači taj 820 i nema ni sinhroni menjač, pa je i to još dodatno me demotivisalo. Pored toga problemi sa lamelom u velikim stranama, znači tako dalje, jer ta lamela je dovoljna, znači, za rad u nekoj ravnici, međutim ne smije se držati dovoljno stisnuto kvačilo, pretjerano mnogo na kvačilu. Da. I onda sad tu se neke stvari već, ja ovo niko vam na YouTube neće ovako lepo ispričati, svoje razmišljanje i svoje, znači... Iznosimo svoj stav, mi smo sa dosta ljudi razgovarali, sa mnogo vlasnika različitih traktora. I sa dosta ljudi tih s kojima smo pričali, bliski smo. I oni su nam iznijeli od svakog traktora neke te i negativne karakteristike. Znači, mi smo to sve sabirali, vagali tamo ovamo, ne bi ovom prilikom nikog da uvredimo. Jer svi traktori koji su napravljeni, svi su oni dobri, samo su neki bolji. Pa da, taj Belarus, bilo koji model Belarusa u Vojvodini se dosta koristi i on je tamo sad praktično kao kod nas ovamo 539 i 558. Kao kod nas je ovdje 539, jednostavno legenda koja se koristi i ljudi koji imaju, nemam pojma, znači neke zapadne traktore tipa Fendt, Case, lupam, imaju jednog Belarusa za neke manje radove, znači to je njima, ajde da kažem, po znacima navoda manji traktor. Što je nama bi bio veći, odnosno veliki traktor. Tako da nije taj traktor loš, da me niko ne shvati pogrešno, ali želim da kažem da se u našim uslovima rada ovdje nije uklapao. A da, mi imamo dosta radova gdje se ide malo u stranu, a gdje je potrebna i ta snaga, a tražili smo i traktor neki koji je već korišćen kod drugih ljudi koji su ga ispitali i posle određenog broja radnih sati zanimalo nas je mišljenje. Tako da sve to igralo ulogu, tako da je došlo smo dotle dokle smo došli. Cenovno smo sad došli do nekih 24.000 evra, pošto Belarusa smo ubacili malo preko reda, dođo smo do 24.000 evra gdje vladaju Kinezi. Nekoliko modela. I onako zanimljiviji nama Kinez je bio Lovol. Ovi koji su trenutno u Srbiji, koji se prodaju, znači Lovol je bio najzanimljiviji i onaj Ito ili Joto. Da, kako ga ko zove. Jest. YTO 75 konja, 70 konja, zavisi kako koji. Reci mi ovako, šta se tebi nije svidjelo i šta se svidjelo kod Kineza? Ali prvo mi reći šta se nije svidjelo u odnosu na Solisa našeg. Pa ovako, ja sam tu razmatrao nekoliko stavki. Šta sam primetio sam da su po broju konjskih snaga, po veličini konjskih snaga, po jačini konjskih snaga, Kinezi su za nijansu laganiji. I sve su dimenzije manje. Oni su kraći, uži su i gume su im za jedan broj manje od ovih koje su recimo na Solisu. Znači, to su neke stavke koje su meni pokazale da je to traktor, ne mogu da kažem da je loš, ali u poteznoj moći sigurno ovaj koji ima veće modele guma, veće veličine, mora biti sigurno za nijansu jači na istom terenu. Od mene ste navikli konkretne stavke, evo gledajte, znači recimo naš Solis 75 je širok oko 2 metra. 195. Dobro, ali nije bitno. Ovi su široke lupam 185, ili znači već uži. Što nama u strani nikako ne odgovara. Da, a visina mu je ista? Visina je ista, to je generalno tu negde. Dužina traktora sad tu i nije toliko bitno. Ali što se tiče imamo i manju masu, što je diskutabilno. Znači za neke poslove bolje, za neke poslove... Pa za neke gdje treba manje snage u potezanju, onda je to ok, manje troši, ali tamo gdje treba više... Ali ono što oni ne znaju sad jeste da naš traktor nosi 16.930, a onaj nosi 14.9. 14.9, da. I sad, znači, i tako i prednje gume, umjesto 11 nosi 9.5. I sve su te generalno dimenzije, manja je međusobinsko rastojanje. Pogledajte i sami, znači vidjet ćete jednostavno da je to manji traktor. To je kao neki traktor od 60 konja. Znači za jednu otprilike kategoriju konjskih snaga manji. I ako treba da potegne dobar teret, on će se sigurno pre podići nego ovaj. Isto tako i traktori SDF grupacije koje ćemo kasnije pomenuti, znači Dajcvar. Da, oni imaju iste te karakteristike i imaju još jednu vrlo negativnu
ne kažem da im je kvalitet lošiji, kvalitet im je bolji, ali im je cena mnogo veća, tako da... Da, dosta vas me je pitalo u komentarima, to jest pitalo i mene i Marka, kako je stanje, znači da li je Solis bolji sad od tih Kineza. Pa ja mislim da tu ne treba jednostavno to pitanje postavljati. Po pitanju aj sad kvaliteta da će da služi, ne znam, dugo godina, to i sad i diskutabilno je i kako razmatrati, ali generalno po kvalitetu materijala, po onome šta se dobija, dosta više stvari se dobija na Solisu, ako ćemo realno. Znači jednostavno kabina je veća, prostranija, druga priča, ali je traktor dosta skuplji. Kad pogledamo odnos cene i kvaliteta, opet je odnos cene i kvaliteta kod Kineza bolji. Znači to je, niko ne spori, ali jednostavno to je kineski traktor. To i Solis je indijski traktor, ali ipak malo je bolji, znači po nekom kvalitetu tih materijala, govoreći samo o kabini. Da. Što se tiče ovako motora, i Kinezi rade kopije Perkinsa i ovamo imaju neku kopiju isto nekog Zetorovog motora, tako da je sve to vrlo, vrlo slično, mjenjači isto kopije Carrara, sve je to, znači, što se tiče nekog kvaliteta, treba ispitati. I jedni i drugi su se pokazali dobro na našim terenima, tako da Pa možda se kaže da u principu niko ne pravi loše traktore. Znači, samo što postoje razlike u određenim karakteristikama, osobinama ili kako već da naglasim, znači, zavisi šta ko traži, znači od tog modela. Glavno pitanje koje se postavlja tu je da li sad Solis vredi doplate od 10.000 evra. Sad to je, znači, zavisno od vas. Ako želite, znači, bolji traktor, još malo neku opremu, dodatnu bolju, malo bolji kvalitet materijala, doplatit ćete sigurno, ali sad da li ima bolji odnos cene i kvaliteta, nema. Znači jednostavno to je tako. Rekao sam svoje mišljenje o traktorima uopšteno, mislim da je, to je moj stav i moje mišljenje, i mislim da se Ivan slaže sa mnom da je vredilo doplatiti razliku, jer smo dobili ono što sam rekao, dobili smo veći model guma, što znači da je veća i potezna moć, to svako ko se razume u to zna te stvari. Onda kvalitet guma tih koje su na Solisu ugrađeni i onih kineskih ima razlike, znači to svi znaju koji koriste. Komfor u kabini je veći, znači to isto, veća prostranija kabina, bolja kabina, zvučno izolovana dobro. Znači po svim karakteristikama. Tako da ono što ja mislim, to je sigurno da se isplati doplatiti, jer će se vratiti u nekom dužem periodu. I sad polako, znači, dolazimo do neke srednje te klase, ja je tako zovem, srednje klase, znači za naš budžet. To je neka klasa, znači 30.000 evra, već i u toj klasi se nalaze Solis, kao naš sad brand, nalaze se Bašak i Armatrak. Što se tiče Armatraka, Armatrak je ranije se nalazi u toj kategoriji, međutim sad je toliko poskupeo da je skoro 40.000 evra, pričamo o modelu 854. Da. Znači to je još jači model od ovoga, ali taj onako nekako interesantniji bio meni. Tako je i generalno, iako onaj 704 isto nije loš, ali dobro, nije bitno. Tako da sad taj traktor ispada iz tog cenovnog ranga i više nije interesantan. Glavni konkurent u toj kategoriji cene je bio zapravo Bašak 2075, isto jako dobar traktor, dobro se pokazao, lepo. Tu su nijanse odlučile, bukvalno, znači između ovog i ovog traktora. Ono što se ni Marku ni meni nije svidjelo jeste to što taj traktor nema reverzer. Znači barem ovaj model što smo mi gledali, moguće da i postoji neka dodatna oprema, znači da se to, kako da kažem, doplati za reverzer, mada ovaj model nije imao to. Pošto je bio, ja mislim, meni se čini da mu je na reduktoru bio rikverc, znači posebno. Da. I ono što mi se svidjelo, imalo je pozadi ručku za hidrauliku, znači mehaničku, normalno nije elektronska. Ovaj naš traktor nema, ali nije neka nešto sad pretjerano, to se lako možda napravi, nije to njima ni bilo skupo, to je više zamerka Solisu što nema, nego sad kao neki feature za Baška.
kako je tvoje mišljenje o Bašku, pošto smo Arabatraka izuzeli kao skupog? Pa, malo sam bio skeptičan i po tom pitanju, to je turski traktor i kupajući turske delove, ugrađujući u MT-a, znači nisam, znači iskreno s te strane nisam baš bio siguran u skroz proveren kvalitet, a nisam imao ni priliku da negde od nekoga proverim ko je određen duže period radio s tim traktorom koji ima 5-6 hiljada sati, pa da me kaže kakva su iskustva, jer sad u principu svi traktori u prvih 1000-2 sati, to je sve bez problema i više, ali tako da svi su oni faktički skorojevići na našem tržištu u smislu nema ih mnogo koji imaju veliki broj radnih sati. To je ono što je meni bilo najvažnije. Ja sam imao priliku za ovaj naš model da čovjek je imao oko 7000 sati i da je i dalje u dobrom stanju, što me iznenadilo, koristeći brdo, koristeći sve to, to mi je ostavilo onako posebno značajan utisak da je dobio odmah jednu pozitivnu ocjenu koja je na kraju prevagnula za odabir ovog traktora. Tako je, glavna stvar, znači zašto smo mi kupili ovaj traktor, jeste što se dobro pokazao u brdu. Znači, na našim terenima se on prodaje od, ja mislim, 2012. ili 2013. Tako. Ne znam sad tačno. I od tad imaju ljudi, znači, koji su čak tad imali pare i kupili taj traktor, to je bilo, skupo. Ali koristili su se, znači to je sa onim starijom kabinom, sa starijim modelom svetala. I pokazali su se jako dobro. Ima ljudi koji sam ja pitao, znači čovjeka sa 7000 sati da snimi video, on nije hteo. Nije hteo, da. I onda, snimili smo sa ovim ljudima koji su hteli, imali su do 1000 radnih sati, to je, i ja sam svestan toga malo, da, malo znači, je da bi se reklo da je taj traktor dobar, ali taj čovjek, znači nije hteo ni za novac. Nije hteo, neće pred kamere, neće pred kamere da izađe, znači sa tim modelom 75 iz ne znam koje godine. Pa izgleda 2013. tako. Ne znam, uglavnom znam da nije htio da snima čak i za novac, znači koji smo, ne mi ponudili, nego jednostavno Agromehanika kao jedna reklama za svoj model, jednostavno da kaže samo istinu, ništa više od toga. Tako da on čovjek sa 7000 i nešto radnih sati je nama ispričao svoja iskrena iskustva, bio je i on zadovoljan i rekao je, preporučio bi traktor i on želi u nekoj budućnosti da opet kupi nov traktor, što kaže upravo brand Solis. I rekao nam je da je zadovoljan i kaže najvažnija stvar jeste kako ga budete razrađivali, znači nemojte ga, čuvajte ga, vaš je, jer kad ga platite, kad ga vi sa novcem koji ste zaradili, kaže, onda on dođe do tog broja radnih sati. Recimo, kažu, nije isto kad ga kupite vi novog i kad kupite polovnog, ne znate kako onaj prethodni terao, tako, a ja taj stav već imam duže godina, tako da znam šta znači redovno je održavanje i zamjena ulja i podmazivanje. Moj traktor nikad nije izašao nepodmazan i nepregledan. Tako je. Sad dolazimo do najviše kategorije, znači naše kupovne moći, a to je upravo SDF grupacija. Znači bilo na vrhu samom Same ili Seim ili kako god se čitalo, kod nas ljudi kažu Same, bilo Deutz-Fahr i bilo Lamborghini ili Lamborghini, znači ja ću ga zvati Lamborghini zato što mi je tako nekako lakše. Ja mislim da se pravilno kaže Lamborghini. To su traktori koji su neka cena se izražava bez PDV-a, to sad je moderno kod svih prodavaca, to je jedan malo marketinški trik. Tako da sam ja mislio da je to puna cena i kad sam vidio da je još plus na to PDV izlazi traktor dosta. Da. Tako da ta verzija, iako su stvarno dobri traktori, kod nas nisu mogli, jer je to bilo preko... Nešto ispod 50.000 eura izlazi model, znači sa 75 konjskih snaga. To je bilo možda 45.000, sad zaboravio sam koliko, ali znam da je bilo... Preko 40. Preko 40 i nešto hiljada, sigurno, evra. Tako da, znači, traktor od 30.000, pa sad taj je već 40.000, znači značajno poskupljenje. Iako je taj traktor je jako dobar, znači to je zapadni traktor jednostavno, jako dobra mašina i on isto ima kao Kinezi tu te manje gume, manje dimenzije. To su traktori od 3000, možda 200-300 kg, znači dosta manji od ovog našeg traktora. Uži traktor, znači to je traktor sa pozadi širinom 185, znaš. I tako da već ista priča kao i s Kinezima, znači manji su traktori
jednostavno nama onda čak odgovara i model od 90 konja, taj iz SDF grupacije, a taj je, ne znam koliko sad mogu možda i do 60. Pa ne znam, nisam sad tačno pitao za taj model i onda već, normalno taj traktor je dosta skuplji i već prelazimo granicu da pitam, treba li nama uopšte traktor, znaš. Kad ja kupim traktor i razmišljam bukvalno da li da ga sednem u njega ili da idemo sa ovim starim i kako ćemo preživjeti ovu godinu. Ako on sebe ne može vratiti za neko određeno vrijeme, onda to izlazi mnogo. Jednostavno mi se bavimo takvom poljoprivredom da radimo manje hektara, bavimo se ratarstvom u našem kraju i čak radimo i u Brdu, što je izuzetno teško, što i sami znate, znači mali broj hektara, manje ulaganje i onda jednostavno mora manji deo novca i da se ulaže u mašine, tako i u traktore, znači jednostavno ne možemo da kupimo te neke zapadne mašine, iako ja bi rado sebi priuštio jednu mašinu zapadnu, znači konkretno možda Deutz-Fahr, možda taj Lamborghini, znači to su vrlo slični traktori, tako da u stvari skoro identični. Tako da šta ti misliš o tome, o njima i reci još nešto? Pa razmišljali smo o tim modelima, međutim ti modeli koliko god su dobri, cena je ta koja je bila previsoka za nas, znači mi o toj količini novca nismo mogli da razmišljamo, znači to je ono što je isključilo odmah te traktore, iako su oni dobri, znači nismo mogli tome. Ta je tu od dodatne, u stvari od opreme koja se dobija uz taj traktor i od opreme koja se dobija uz naš Solis, oprema je vrlo slična. Možda su blokade diferencijala isto na dugme. Nije isto mehaničko. Isto mehaničko, znači tako da... Koliko sam ja možda sad grešim, nemojte držati za reč. Konkretno na tom modelu što sam ja gledao, sad ima normalno na ovim sa 100 konjama, to je bila serija 4, što sam ja gledao. I sad u principu ne dobija se ništa mnogo više od opreme, isto ima klimu, isto radio, unutra je slična udobnost, sedište isto sličnog kvaliteta, normalno je sad, taj traktor je možda dugotrajniji, može da napravi verovatno više radnih sati, u tome jeste fora. Znači. Koje su tvoje impresije što se tiče brenda Solis? Koliko god čovjek posmatrao, čitao, gledao, najveći utisak, odnosno najviše znanja dobiješ kad porazgovaraš sa ljudima koje poznaješ, koji imaju te traktore u svom vlasništvu, tako da evo za model 50 tu naš prijatelj Škobalj, iako sam ja jedan od onih koji je bio da je malo snage i on kaže da je prezadovoljan. Znači, što je nevjerojatno, eto on ima ni Rakovicu i Fergusona, ima i 75 Solisa, on sa 50-kom sa 50-kom sve radi, kosi, skuplja, znači kaže zadovoljan je skroz, nije imao nikakvih problema. Onda za 60-ku isto, onaj što je bio kod nas na testu, Dragan iz Krivaje, i sad smo se skoro čuli isto, čovjek kaže nema nikakvih problema, zadovoljan je. Onaj od 75 konja što smo gledali, on je imao 7000 i da li bi 100-200 sati, 7100-200, ne mogu sad da vas lažem, nije hteo čovjek da ga iznesemo javno, ima pravo na svoju privatnost. On je, recimo, mene najviše ulio poverenja i to mi je bilo najvažnije. Znači, uz čuvanje i održavanje i normalno rukovanje može da se ostvari lep broj radnih sati, što je za nas bitno. Kad pogledamo razliku između 60-ke i 75-ce, to je neki 2000 evra ili manje nešto. Između 75-ce i 90-ke isto tako. Tako da i model od 90 konja je privlačan. Best buy, onako, bilo cene i kvaliteta. Između 95 i 105, 90 i 105, opet je mala razlika u ceni, tako da što se uzima veći traktor, pa ja kad bi kupovao, verovatno ne bi kupio sad 90 pa 105, nego bi uzeo CRDI, sljedeću neku varijantu. I postoji i ta verzija, znači CRDI modela, koji su Common Rail sistem ubrizgavanja. To je najnovija tehnologija, tako da. Pa nije baš najnovija tehnologija, ali je relativno nova tehnologija. Maksimalna tehnologija u radu traktora. Znači, to si dobro rekao. Reci mi ovako, jesi zadovoljan izborom kabine na našem traktoru, odnosno što smo uzeli ovu ITL kabinu u odnosu na onu Jariš koja je isto bila u ponudi. Isto sa klimom, znači pričamo sa klimom kabinom. Kada sam
iz Jariša se u Itel, osjećaj je bio drugačiji, znači samo sedanje. Međutim, kad sam upalio motor u Jarišu i kad sam upalio u Itelu, onda sam vidio razliku da je zvučna izolacija dosta dobra u Itelu, tako da je to igralo značajnu ulogu i ovo što ću vam reći, znači kad pustim muziku u Itelu, ja čujem muziku, iako traktor ima lep broj obrtaja, što govori da je izolacija dobra. I za mene koji je ceo život proveo u traktoru koji nema zvučnu izolaciju, da se svi zvukovi motora čuju, igralo je značajnu ulogu, znači tako da je to presudilo. Onda komande unutra, prekidači, sve je lepo raspoređeno, kabina je prostrana, i stvarno sedište je stvarno udobno i stvarno sam zadovoljan, ne mogu da kažem, tako da povodom kabine i kad je uporedim i sa drugim modelima traktora koji su na tom nekom sličnom nivou. Pa da, ovo što smo do sad pominjali u snimu. Da, sve je tako da je gornja tačka kvaliteta ono koliko meni treba, znači preko toga i nije potrebno. Znači dobijeno je sve ono što čovjek, tako da moja kancelarija, ta da ja radim, da bude stvarno opremljena svim onim što mi treba, a da nije na uškrb ničega, znači sve je tu prisutno. Pa, znaš kako je, ja sam probao obe kabine na sajmu i probao sam tamo kad smo bili kod njih u posjeti i ovo i ono, znači sve to, ali nekako nisam stekao utisak da je ova kabina toliko tiha. Dok nije došao traktor. Dok nije stigao traktor ovdje, da ga uporedim nekako na našem terenu i ovdje u našim uslovima rada. Nekako sam, kao ipak se čuje, znaš, ipak se čuje kao znaš, ipak je to istočni traktor. Međutim, dosta sam onako sad oduševljen bukom u kabini, buka je stvarno mala. Znači, upoređenju sa nekim zapadnim traktorima, ne znam, tu u komšiluku i generalno ovako koje sam probao i vozio, buka u kabini je dosta niska, da kažem, izuzetno. Naravno, u zapadnim traktorima je buka još u kabini još niža, ali to nije mnogo velika razlika. Nije velika razlika, da. Ono realno. Kad ideš po rupama, kad to baš je što kaže i udobna kabina i što se tiče kad se Povodom udobnosti. Reci. Povodom udobnosti, sećaš se kad je Sloba vršao tamo preko Jadra, pa ti i njegov mali ste bili u prikolici. I ja idem polako, računam, ja sam vozio, ne osjećam uopšte, nema truckanja ništa. Kad sam stao, kaže Ivan meni, tata, ti nas pobij unutra, šta je? Kaže, istrese nam džigarice. Pa nije valjda tako, Ivane? Kaže, pa ti ne čuješ, ja ne čujem da prikolica trucka, ne čujem ništa. Znate kako fakova prikolica udara, dun, znaš, konstantno preko rupa, i ja gledam, rekao, šta je ovako, rekao, raspalio. Pa baš sam išao polako, ali ja nisam možda imao utisak. Nije išao mnogo veliki broj obrtaja, znaš. Ali išao brzo, da, šta bi bilo da si ti bio ovamo, ti bi nas grdao, ja bi vikao. Kaže, vikao sam ja, me vas nisam čuo. Kad sam radio s rotodrljačom, pošto ste isto pisali da ja nisam radio s rotodrljačom u snimku i ne znam ja kao u tom fazonu neke gluposti, radio sam s rotodrljačom, ali nije bitno, jer ja kad radim sa mašinama, ja obično snimam, on me ne snima, sada ide on da snima. Pa snimio sam te malo nešto sa rotodrljačom. Nema snimka. Nema? Ima snimka kad smo radili u 60-ci, a kad sam ja radio s ovim, nema. Ne, nisi ti? Nisi me snimio. Nisam tačno. I onda su ljudi mislili da je sad neka, ili ti meni braniš da ja vozim taj traktor, ili ga čuvamo, ili ne znam ja. Znači ljudi, ili kad se snima Solis 2 klipa za redom, onda gde su Fergusoni, pa gde je Deluxe, pa gde je Deli. Sve je tu. Sve je tu i nema tu. I nije nikome ništa nije zabranjeno. I sad digresija je bila vezano za ovo, znači hteo sam da kažem da sam udario sa rotodrljačom u kamen. Znači nije bio veliki kamen, ali ja ovako nešto, kao da nešto kucu u staklo. Ja ovako pogledam kamen, znaš. Tako da on je napolje u fazonu maše kao stani, da ima, ali nije nešto slomljeno. I po pitanju isto svetala na ovoj kabini, ja sam oduševljen. Znači, da, nema. Radna svetla su odlična, iako su mi neki rekli koji kao zameni ove sijalice, stavi led. Evo, prekinu se opet snimanje, kamera se ugasila, pregreva se, nema pojma nija šta je, pregreva se valjda baterija. I šta sam htio, još ja sam sad smanjio kvalitet na Full HD jer nemam potrebe da snimamo u 4K, međutim nemam pojma, nas nešto gasi i gasila se, vidjeli ste koliko puta, možda 3-4 puta.
Pričao sam o radnim svetlima. Radna svetla su izuzetno, da kažem, sad treba reći svetla, jaka. Jaka. Iako ste neki rekli u komentarima da se stavlja ledovi. Nije u komentarima, i ovako uživo i u komentarima da je bolje da su, jeste bolje da su ledovi, jedino zbog potrošnje. Da, manje se troši i manje se greju, recimo, prekidači, manje osigurači, manje se crkavati i tako dalje. Manja je potrošnja, ali generalno ova svetla, barem za sad ne planiramo da ih menjamo. Zadovoljavaju skroz, jaka je svetlost, položaj svetala, odnosno farova je na dobrom mjestu. Ono što me iznenadilo se dosta vidi sa strane, recimo kad se upale ta svetla, iako su ona orijentisana i napred i pozadi. Ovim bi ja i završio ovaj video snimak, ja mislim da smo možda i odužili i previše, znači više nego što sam ja mislio. Imaš ti još nešto da dodaš? Pa ništa, eto, nadam se da su zadovoljni našim odgovorima. Tako je, i poštujte naš izbor, znači. To je naš izbor, mi smo ga izabrali, mi smo odlučili, za sada smo zadovoljni. Mi ćemo ga koristiti, ako kakvih problema bude bilo, znaćete, znači nema šminkanja, nema lickanja, šta će, on mora raditi, ne može biti da stoji u garaži i da se samo slikamo s njim, tako da pozdravio bi sve pratioce, i stare, i nove, i one verne od prvog dana, znači, a najviše bi pozdravio omladinu, mlade snage, mlade naraštaje, odnosno nove pratioce i one koji žele da nauče nešto novo, eto, ne znam, do godine, ako budemo, ićemo do sajma, verovatno, pa ćemo, eto, možemo napraviti da se dogovorimo, ako god bude hteo da se vidimo, da popričamo, da se na sajmu u Novom Sadu nađemo i da podelimo mišljenja. I ako kakav savjet treba i kakva pomoć, pošto je nemoguće odgovoriti svima. Pa negdje na nekom štandu, možda kod FPM-a, možemo da napravimo tu neki skup, nešto, vidjet ćemo što kaže. Jer teško je i preko interneta odgovarati na pitanja, jer bukvalno ima ponekad i 1000 komentara na jednom video snimku. Da. I onda ne može da se odgovori, to je baš izuzetno teško. I onda jednostavno trudio sam se da odgovorim skoro na sva pitanja pre 2 godine. Međutim, prestali smo s tim jer jednostavno... Stvarno je nemoguće. Nemoguće. I ljudi, i kad im odgovoriš na jedno pitanje, oni postavljaju drugo pitanje, nešto im sad još nije drugo jasno. I onda tu dolazimo do velikog broja pitanja. Ponekad nešto odgovorim i možda ćemo u budućnosti sad skoro... Sada ako padne snega, moći ću da povećam malo odgovore i to ovako u principu radimo svaki dan. Znači uveče možemo posvetimo kanalu pola sata do sat vremena maksimalno, ali da pogledamo dok ti pročitaš komentar, dok razmisliš šta ćeš odgovoriti, jer bilo je dosta puta situacija da se traže nešto stručno vezano za neke traktora. Ne može ni da se baš odgovori uvijek na pamet, znaš. Još jedna stvar, evo, kad smo uzeli traktor, ima ko zna, a evo kad sad snimamo tek, znači u decembru mjesecu. Znači, katastrofa po pitanju vremena, jednostavno i organizacija i dosta radimo i ne možemo da snimamo. Mi smo išli da oremo sad, recimo sa Fergusonima dosta, ali oremo nešto sa Fergusonima i onda... Takve su i njive, male. Male njive, strana i ali ne možemo ne možemo da snimamo, nego jednostavno ljudi bi pisali u komentarima masovno. Bilo bi, gdje vam je Solis? Zašto ne vrete sa Solisom, ne mogu da objasnim to sad i da snimim i da objasnim, nemam vremena da se posvetim tome. Biće nekad obrazlaganja u nekom video snimku, ja znam da ovo većina naših dugogodišnjih pratilaca već zna, ali ima ljudi koji pogledaju jedan video i nikad više ne dođu na kanal i onda oni tako napišu njihovo neko razmišljanje. Tako da bit će snimak oranja sa Solisom, napravit ćemo što kaže... Prvo je bilo bez kiše, pa je onda palo kiše, sad je palo i snijega i sad ima i previše. Tako da je prevlažno. Sad opet ne može da se radi. Tako da kasni nam ovo sve i nekako se uklapamo u vremenu, nije nam baš lako. Imamo dosta obaveza, imamo dosta u okviru poljoprivrede obaveza i ovako privatno i tako dalje. I da bismo radili snimke moramo da se posvetimo snimku, da ne pravimo kao što smo nekada radili, da samo snimamo. Znači tih snimaka će biti, ali jednostavno sad vi očekujete od nas da napravimo bolje snimke nego što bi to bilo. Jednostavno moramo da snimimo recenziju traktora sad,
Znači, nije smisleno više odugovlačiti. Jednostavno znamo i mi i vama će biti posle kasnije dosadno i gledati. Znači, interesuje vas kako traktor izgleda, šta je, a mi smo objavili jedan snimak. Reci mi, imaš još nešto da kažeš ili da završavam? Pa ništa, to je. Završavamo. I šta onda ljudi, to bi bilo to što se tiče ovog video snimka. Nadam se da ste odgledali kako treba i da ste razumeli šta smo htjeli da kažemo ovim. Do sljedećeg viđenja budite mi pozdravljeni. Svako dobro.